Često u svojim razgovorima sa ljudima na temu religije čujem jedan argument povodom religije. Naime, kada razgovaram sa ljudima o ispravnom ili neispravnom razmišljanju o Bogu, o istini ili zabludama o Bogu i Božjem karakteru, često sa druge strane čujem argument, pa ne davi, svaki oblik religije je ispravan. Nije bitno šta čovjek veruje, važno je da u nešto veruje. Svakako to pomaže. Da li je stvarno tako? Da li religija u svakom slučaju i u svačijem životu pomaže? Ili može da bude nešto što može da degradira naš karakter? Da li su religiozni ljudi po pravilu bolji od onih koji religiju ne smatraju za relevantnom u svome životu? Kada razgovaram sa ljudima, baš zbog ovoga, ljudima obično kažem da sam 100% ateista i 100% vernik kada me pitaju za moje verovanje. I obično se ljudi zbune. Kako možeš da budeš, kažu, 100% ateista i 100% vernik? Mogu, i to vrlo lako. Mogu ako se setim da su prvi hrišćani bacani u arene lavovima, mučeni i ubijani uz povike dole ateisti. Za onaj tadašnji antički svet koji ih je progonio i odbacivao njihovu ideju o Bogu, oni su bili ateisti. Također mogu sebe da smatram ateistom ako pogledam gro verujućih ljudi danas i ideja o Bogu. Ako je Bog takav da blagosilja ratove, ubijanje onih drugih, druge boje kože, druge nacije ili druge vere, ja biram da budem ateista. I to celim srcem. Ne privlači me takav Bog. Ako je Bog takav da će naći neko zadovoljenje svoga srca u tome da grešnike koji su 80, 90, 70 ili 60 godina ili ko zna koliko godina činili greh, ako će naći dakle zadovoljstvo da takve kroz milijarde godina i vekove večnosti muči i zlostavlja, ja jednostavno ne mogu da verujem u takvog Boga i ja prihvatam da budem na kontrastrani od Boga koji je ovako oslikan. Ako je Bog takav da ima miljenike, da je predodredio određene ljude na spasenje, a određene druge ljude na pogubljenje, jednostavno ja ću mu okrenuti leđa. Jer me takav Bog ne privlači i ne vidim u njemu ništa lepo, ništa što nije što je božansko. Dakle, sve je ljudsko u njemu ovako oslikano. Međutim, ako je Bog onakvim kakvim ga Sveto pismo predstavlja, potpuno stran ljudskoj prirodi, potpuno zadivljujuć za ljudsku prirodu, ako je on umro za grešnike od kojih sam prvi ja, ako on bezuslovno voli i tom ljubavlju stvara vrednost u nama i tom ljubavlju nas navodi da promenimo svoj život, ako je on onaj koji umire za neprijatelje dok su još u nemoći da pomognu sebi, ako je Bog onakvim kakvim ga vidimo u Gospodu Isusu Hristu, moje celo srce se otima i ja ne mogu da mu se oduprem njegovoj privlačećoj sili i njegovoj ljubavi. Zato kažem da sam 100% ateista i 100% vernik. Da li ste se možda pitali ovo pitanje koje će biti na ekranu pred vama? Ako postoji Bog, zašto postoje ateisti? Mnogi ljudi se pitaju ovo pitanje. Ako stvarno postoji Bog, zašto postoje ateisti? Zašto postoje oni koji beže od Boga koji se otkriva čoveku? Ili, ako ste se pitali ovo sljedeće pitanje, ako postoji jedan Bog, jedna istina, zašto postoji mnogo religija i mnogo oblika jedne iste religije? Mnogi ljudi se ovo pitaju. Kako je moguće da postoji toliko različitih religija? Kako je moguće da postoji toliko različitih oblika jedne religije? Ili što bih ja rekao, kako je moguće da u jednoj te istoj crkvi ima toliko različitog tumačenja jednog Boga? Ako ste se i ovo pitanje pitali, ja verujem da je ovo predavanje dobro za vas i možda će vam dati neke odgovore na koje vi, za kojima vi tragate. Možda je neko od vas ateista ko sluša i gleda ovo i možda odbacuje ideju da Bog postoji, kao što su to činili naučnici 19. veka koji su odbacivali ideju o postojanju Bogu, o Bogu. Ali se pitate, ako Bog zaista ne postoji, kao što ja trenutno verujem da ne postoji, neko od vas može da se zapita, zašto postoje ljudi koji veruju? Odakle je ta tolika potreba u čoveku da veruje, da gradi sebi bogove, neke filozofske koncepte i da ih sledi? Ovo isto pitanje, kao što rekoh, pitali su se i naučnici 19. veka koji su unapred odbacili da Bog postoji.
Oni su shvatili da je čovjek homo sapiens, misleće biće, ali u toj karakteristici čovjekovoj da misli, otkrili su još jednu zanimljivost. Čovjek kao biće voli da misli o nekim neuhvatljivim stvarima, on ima potrebu za religijom, on ima potrebu za obožavanjem. I oni su shvatili da je čovjek, pored toga što je homo sapiens, i homo religiosus. Ima potrebu za verom. I to ne jedan čovjek, jedna vera, jedna rasa, već svi ljudi na celom svetu. To je jedinstvena potreba ljudske vrste. Neko je rekao, čovjek je neizlečivo religiozno biće. Ja bih volio da navedem neka razmišljenja takvih naučnika. Sigmund Freud je poreklo religije sveo na psihološke osnove. On je smatrao da čovjek ima strah od prirode i da iz tog straha niču sva ta božanstva s kojima on opšti, s kojima komunicira. Također je smatrao da je krivica veoma važan generator za nastanak i održavanje religije. On je smatrao da današnji monoteizam vodi poreklo od animizma i da sve to ima neku racionalnu osnovu zašto su ljudi religiozni na način na koji su religiozni danas. I mnogi ljudi prihvataju ovaj njegov argument. Također imamo Karla Marksa koji nam je dobro poznat iz neke prethodne ere i fraza koju su mnogi ljudi kada bi vidjeli religioznog čovjeka uzvikivali, a to je religija, ma to je opium za narod. To je u stvari Marksovo mišljenje. On smatra da religija stvara fantaziju koja čovjeku pruža utehu i zato je ona opium za narod. Ona opija čovjeka i pomaže mu da ne osjeća teškoću u životu i to je njena funkcija. Također on je, razmišljajući o toj klasnoj borbi kroz istoriju, smatrao da je religija nešto čime oni vlastodržci manipulišu onima koji su pod njihovom kontrolom. Vladari uče, po njegovom mišljenju, sluge da budu ponizni, da budu poslušni, pokorni i tako održavaju svoj sistem i bogate se na račun siromašnih. Još jedan autor iz tog vremena je Friedrich Nietzsche, koji je smatrao da nas ljude više od svega definiše žudnja za moći. Mi čeznemo za moći, a u stvari religiju su stvorili oni ljudi koji negiraju ovu težnju, koji beže od ove težnje jer su kukavice. I Nietzsche smatra da su nju izmislili i održavaju ovakvi slabići i kukavice. On je bio jako protiv religije zbog toga što je smatrao da ona sprečava napredak civilizacije. I na kraju možda meni jedan od najzanimljivijih od prethodno pomenutih, Ludwig Feuerbach, znači filozof i antropolog nemački, dosta je kritički bio orijentisan prema religiji. On je rekao da je religija san ljudskog uma. Naprimjer, čovjek teži, kaže Feuerbach, da postane Bog i onda je izmislio koncept utelovljenja Hristovog, naprimjer, u hrišćanstvu i tako ostvaruje na psihološkom nivou tu svoju težnju i želju. Također, kada govorimo o vaskrsenju kao ključnom konceptu hrišćanstva, Feuerbach će reći da u čovjeku postoji želja da postane besmrtan. I zato je izmislio takav koncept kao što je vaskrsenje. I onda će reći, Feuerbach, to je njegov glavni argument, nije Bog tamo negde i tamo nekada ovaj čovjeka stvorio po svome obličju. Ne, Feuerbach će reći, čovjek stvara Boga po svome obličju. Zanimljiv koncept. Kada pogledamo ove argumente u prilog religije, odnosno njenog nastanka i njenih izvora, primijetit ćemo nekoliko stvari. Imamo tu strah i krivicu kao generatore religije. Imamo tu ideju koju Marks deli sa nama i kaže da religija ima svrhu i funkciju utehe ili utešitelja i opijuma za ljude koji su uplašeni i koji su prestravljeni od života. Također, ljudi koji su kukavice i slabi pristupaju religiji i imaju praksu religioznu u životu, kazat će Nietzsche, i religija je ništa drugo do projekcija ljudskih misli. Kako vam se čini ovaj spisak? Mene ovo iznenadilo kada sam proučavao. Zato što skoro identične argumente protiv idolopoklonstva, lažne religije, nalazim i u samom Svetom pismu. I to autor im nije ni Nietzsche, ni Freud, ni Feuerbach, ni Karl Marx, već Bog. Bog koji nam se otkriva u Svetom pismu. Volio bih da kroz jedan tekst koji ćemo čitati sada u Svetom pismu probamo da analiziramo uopšte religiju, ali posebno iskrivljenu religiju, to jest idolopoklonstvo. Odakle ona, koja je svrha,
kako Bog gleda na nju, pomaže li ona u našem životu, da li je bolje po Božjoj reči biti religiozan, ma kako verovao, ili nije. Hajde da pogledamo. Tekst koji ćemo čitati nalazi se u 44. poglavlju knjige proroka Isaije. I taj tekst je zapravo tekst u kome Bog govori svome narodu, kome se objavio kroz reč, da se odvrate od idola koje sebi grade, zbog toga što beže od njega, zato što žele da imaju psihološku pomoć u vidu cucle u svojim idolima. Dakle, u ovom tekstu Bog se svome narodu, kome se objavio kroz pisanu reč, obraća i poziva ih da se odvrate od svojih idola i da se vrate ka njemu. I u tom tekstu vidjet ćete da Bog dosta govori o grehu, odnosno krivici i strahu kao nečemu što vodi ljude u idolopoklonstvo. Ovaj tekst počinje sa 8. stihom gdje Bog kaže ljudima ne bojte se i ne plašite se. Prva rečenica koju Bog govori u ovom tekstu ljudima je da se ne boje i ne plaše. Zašto da se ne boje? Kaže, ja sam unapred objavio određene stvari, vi ste moji svedoci, nema Boga osim mene. Znači, jedan je Bog, nema ih više. I onda kaže tekst, koji grade likove rezane, svi su ništa i mile stvari njihove ne pomažu im ništa. One su im svedoci da ne vide i ne razumeju da bi se posramili. Ko gradi Boga ili je lik, nije ni na kakvu korist, kaže Isaija, odnosno Bog preko Isaije. I kasnije Bog kroz ovaj tekst, da ne čitamo sve stihove, pošto je dugača, kaže da ljudi koji su umetnici, koji se bave izgradnjom kipova, idola, oni će se svi posramiti kada vide pravog Boga, kada se sretnu sa pravim Bogom. Kaže, ljudi su u stanju da izgladnjuju sebe, da ne jedu, da prave ogromne podvige dok grade idola. I šta urade? Naprave rezani lik, padaju, kaže Isaija, na kolena pred njim, i nikako da uzmu u svoj um da je to što rade bezumno. Kaže Isaija, ne znaju, niti razumeju, jer su im oči zaslepljene da ne vide i srca da ne razumeju, niti uzimaju na um, nema znanja ni razuma da bi ko od njih rekao polovinu ovoga spalih na oganj i na uglju od njega ispeko hleb, ispekoh meso i jedoh, zar ću od ostatka sebi načiniti gad? I panju drvenom hoću li se klanjati? Nastavlja dalje tekst i Bog kaže preko Isaije, takav čovjek koji to radi, hrani se pepelom, prevareno srce njegovo zavodi ga da ne može izbaviti duše svoje, niti reći, ma nije li laž to što mi je u desnici? I onda Bog kaže jednu neverovatnu stvar. Pamti to, Jakove, i pamti to, Izraelju, jer si moj sluga. Ja sam te sazdao, sluga si moj, Izraelju. Neću te zaboraviti. Rasuću kao oblak prestupe tvoje i grehe tvoje, kao maglu. Vrati se k meni, jer sam te izbavio. Neverovatna misao. Šta mi vidimo u ovome tekstu? Šta vidimo? Koji su Božji argumenti? O čemu to Bog govori? Zašto je toliko protiv idola? On govori svome narodu, da podsjetim, koji ima otkrivenje o njemu, kome se Bog lično otkriva, govori o sebi, ali narod odbacuje to otkrivenje, gradi sebi lik, gradi sebi Boga, klanja mu se, poštuje ga i obožava ga. Bog dolazi takvim ljudima, dakle, i govori im sve ove stvari. Šta je zapravo ovdje Bog rekao? Hajde da pogledamo. Bog ovdje o idolu govori kao o miloj stvari. Znači, idol je nešto što je drago ljudima. Zašto su ljudi emocionalno vezani? A znate da smo mi emocionalno vezani samo za one stvari koje su nam bitne, koje su nam važne. Očigledno da idol u životu čovjeka ima neku vrlo važnu funkciju, psihološku funkciju, funkciju cucle, kao kod malog deteta. Ono što vidimo dalje jeste da Bog kaže da idol ne pomaže realno u životu, duhovno je on beskoristan. Čak možemo dodati po ovom tekstu da je idol kontraproduktivan u životu. Zašto? Zato što on jeste u službi odbacivanja razuma. Kaže, ne znaju niti razumeju, ne uzimaju na razum to svoje ponašanje. I idol je nešto što onemogućava spasenje. U tome je najveći problem u Božjim očima.
Idol je nešto što nas odvraća od Boga, nešto što gasi onu osnovnu žeđ za Bogom, osnovnu potragu za Bogom i želju da mu se predamo i da ga upoznamo. On nas vara. Idol je lažno rešenje za krivicu. On nije rešenje za krivicu. I ono što je najzanimljivije u ovom tekstu jeste da je idol u službi bežanja od Boga. Znači, idolopoklonstvo kao koncept ili lažna religija, iskrivljena religija, je nešto što nas udaljava od Boga, nešto što gasi naš razum, nešto što nas duhovno ne preobražava, nešto što nam onemogućuje spasenje i nešto čime mi kao inteligentna bića varamo sami sebe. Religija. Da li je svaka religija dobra? Vraćamo se na pitanje s početka. Šta je to religija? Kao što i sama reč od koje je izveden ovaj pojam kaže, religija je ponovno prikopčavanje, ponovno povezivanje. Kako Biblija gleda na religiju? Šta je religija prema Bibliji? Religija prema Bibliji je prava religija, dakle kažem, je Božji pokušaj da čoveka koji je u bekstvu od Boga zbog straha od svetog Boga, da vrati tog čoveka u Božju prisutnost i da svojim karakterom, svojim likom i istinom o sebi preobrazi, promeni i oslobodi od duhovne muke tog čoveka. To je prava religija. I zato nas ne čudi što Sveto pismo Boga predstavlja u svojim spisima kao onoga koji je u inicijativi kada je religija u pitanju. Bog je taj koji dolazi ka Adamu i Evi, Adam i Eva beže od Boga. Bog je taj koji ulazi u život izraelskog naroda. Izraelski narod beži od Boga. Bog objavljuje istinu, objavljuje svoj sveti zakon, proklamuje svoju svetost i lepotu svoga carstva. Šta radi Izraelci pod Sinajem? Oni beže od tog Boga, kažu Mojsiju, idi ti tamo ka njemu, mi ga se plašimo i oni odlaze i grade sebi tele i klanjaju se tom teletu. Ima mnogo, mnogo primjera. Imate Kaina koji beži od Boga, odlazi od Boga i gradi neku svoju religiju, neku svoju žrtvu i svoj religiozni koncept. Bog je taj koji traži nas, ne tražimo mi Boga. Kada sam počeo da čitam Sveto pismo, začudio me jedan stih, ovaj koji je pred vama na ekranu, koji kaže, nijednog nema koji traži Boga. Pa čekaj, kako razmišljao sam tada? Pa ja tražim Boga, evo ja čitam Sveto pismo, hoću da znam šta je istina o njemu. I onda sam shvatio dubinu ovog teksta. Ja zaista tražim u tom trenutku Boga. Kao što mnogi od vas možda, koji ovo slušate, tražite Boga. Ali ono što je zanimljivo u Svetom pismu, moja potraga za Bogom, tvoja potraga za Bogom, nije ništa drugo do odgovor na inicijativu Boga koji deluje u nama i koji nas privlači na jedan čudnovat način sebi. Postoji u čoveku psihološki, ja bih rekao i duhovni zakon, a to je da se čovek menja gledanjem. Neko je to drugačije izrazio, kakve su ti misli, takav ti je život, a misli su ti onakve, čime ih hraniš, u šta gledaš, u to se pretvaraš. To je taj zakon. Jedan autor je rekao, čovek se nikada neće uzdići iznad svojih zamisli o istini, o čistoti i svetosti. Ukoliko se ljudski um nikad ne uzdigne iznad ljudskog shvatanja, ako se ne susretne sa idealom Božje mudrosti, dobrote, pravednosti, čovek će duhovno padati sve dublje i dublje. Pa nije li ovo isto ono u osnovi svojoj što je i Ludwig Feuerbach rekao? Čovek gradi Boga po svome obličju. Da, Ludwig je dokazao jednu neverovatnu stvar, a to je da čovek ima sposobnost da Boga izgradi prema svome izopačenom srcu. I Ludwig, i Friedrich Nietzsche, i Marx, i Freud su pokušavali da otkriju odakle vodi poreklo religija ili da otkriju generatore religije. I u tome su nam, mogu slobodno reći kao religiozan čovjek, veoma pomogli. Ali oni nikada nisu dokazali da Bog ne postoji. I u tome je caka, kako bismo mi rekli. Bog nije razobličen, odnosno Bog nije postao magla i prašina njihovim argumentima. Bog se ne da ružiti, ne možete Boga koji postoji, kroz koga sve postoji, načiniti ništavnim. Jednostavno, to je apsurd. Ali oni su ovim stavovima koje su rekli i svojim argumentima najviše pomogli istinski religioznim ljudima. Zato što su jednako kao i Bog u Isajinoj knjizi u 44. poglavlju, pomogli su nam da razumemo koliko izopačujuć uticaj ima iskrivljena religija na ljudsko srce. Kada ja gradim Boga po svome obličju,
po načelima i zamislima o istini, čistoti i svetosti koju ja imam, u šta će se to pretvoriti? Pa kao što istorija pokazuje, u ljudsku religiju, punu greha, punu gadosti. To vidimo i u raznim božanstvima, u antici, u raznim idejama o Bogu, u različitim religijama. Vrlo su ljudske, vrlo su sklone ljudskom grešnom srcu i mile su ljudskom grešnom srcu. Bog u Svetom pismu, u Jeremijinoj knjizi, takođe, dolazeći svome narodu kojima se otkrio kroz reč, govori jednu neverovatnu stvar. Kaže im sledeće. A gde su bogovi tvoji koje si sam sebi načinio? Neka ustanu, ako te mogu izbaviti kad si u nevolji. Jer imaš, Judo, bogova koliko i gradova. Zar to nije isti argument? Ljudi grade sebi bogove, samima sebi, svojim rukama, bogove koji ne mogu da ustanu, ne mogu da se kreću, ne mogu da pomognu. I pogledajte ovo, Judo, Božji narod, dakle, u prošlosti, Judo, imaš bogova isto koliko i gradova. Eto odgovora na ono pitanje s početka, kako je moguće da postoji jedan Bog, jedno sveto pismo, a toliko različitih tumačenja? Pa koliko ljudi, toliko ćudi. Koliko judinih stanovnika, toliko i bogova. Koliko različitih gradova, toliko različitih bogova. Šta mi ovde vidimo? Da čak i ljudi kojima se Bog otkrio kroz svetu Božju reč, imaju potrebu bežeći od svetog Boga, bežeći od reforme, bežeći od promene svoga grešnog srca, da grade sebi idole koji su po njihovom obličju. Ili, starozavetni jedan tekst u 51. psalmu, Bog se obraća čoveku koji je deo Božjeg naroda, koji ima svetu Božju reč u svojim rukama i nosi zavet Božji ustima rečima. A bezbožniku reče Bog, zašto kazuješ uredbe moje i nosiš zavet moj u ustima svojim, a sam mrziš na nauku i reči moje bacaš iza leđa? Kada vidiš lopova, pristaješ sa njim i sa preljubočincima imaš udela. Usta si svoja pustio da govore zlo i jezik tvoj plete prevare. Sediš i govoriš na brata svojega, sina matere svoje opadaš. Ti si to činio, kaže Bog, a ja sam ćutao. A ti si pomislio da sam ja kao ti. Šta se ovde dešava? Čovek čini greh, ogovara, opada bližnjeg, možda i mrzi bližnjeg, pristaje sa onima koji čine greh, na neki način ne reaguje na ono što oni čine i on je samo zadovoljan i on smatra da ga Bog blagosilja. Zašto? Razlog je projekcija, kao što Feuerbach govori uopšte za religiju. A mi to vidimo ovde za idolopoklonstvo i lažnu religiju. Čovek projektuje svoje misli na Boga. Šta je ovaj čovek isprojektovao na Boga? Ideju ljudsku. Ako Bog ćuti, to znači da odobrava ono što ja radim. To su naše ljudske misli. I čim on ništa ne radi, a ja činim greh, to znači da je Bog okej sa onim što ja činim. A šta Bog kaže? Ja ćutim dok ti činiš greh. A tvoj najveći problem nije što činiš greh. Tvoj najveći problem koji ti onemogućuje spasenje i reformu, i ideja koju ti imaš u glavi, a to je da sam ja kao ti. Najveći problem u našem životu, po ovom tekstu i sličnim tekstovima u Svetom pismu, nije sam greh, iako je greh strašan problem. Najveći problem u našem životu je lažna religija ili religija samopomoći, idolopoklonstvo. Em što smo grešni, em što nam idolopoklonstvo pomaže da pobegnemo od Boga. Zato je Bog u Bibliji predstavljen kao onaj koji teži da nas oslobodi od naših idola, da nas spasi od naše samoobmane idolopoklonstva i lažne religije. Šta još vidimo u ovom tekstu? U ovom tekstu vidimo da ne moramo imati bogove od drveta, kamena, vidljive, pa da se proglasimo idolopoklonicima. Idolopoklonici prema Božjoj reči, konkretno prema ovom stihu i mnogim drugima, možemo biti kada u svome umu iz ove svete reči nešto vadimo, nešto ostavljamo, nešto nam prija, nešto nam ne prija. Poznati su u istoriji bili teolozi, duhovni oci i razni drugi koji su govorili ovo sveto pismo je nadahnuto, ovaj deo svetog pisma nije nadahnut. Šta je to? Pa to je ništa drugo nego građenje u svome umu od Boga idola. Veoma je važno, ovaj tekst je jedno važno upozorenje, da ne doživljavamo Boga kao produženi naš ego, da ne projektujemo na Boga naše misli. Vidite,
ovo je sredstvo komunikacije. Ovo je sveto pismo. Sredstvo kojim Bog komunicira sa nama. Veoma je opasno, kao i u govoru jedan sa drugim, kada smo u komunikaciji, da projektujemo svoje misli na onog drugog. Prava komunikacija podrazumeva ja ti kažem nešto, a ti me pitaš da li sam mislio to što ti misliš da sam mislio. Tako isto i kada proučavamo Božju reč. Jedno je sveto pismo, a toliko različitih religija ima, odnosno toliko različitih oblika jedne religije hrišćanstva ima. Zašto? Zato što većina ljudi od Boga i njegove svete reči u svome umu gradi idole koji su mili našem srcu. Zašto je važno da to prestanemo da činimo? Zašto Bog uporno pokušava od toga da nas odvoji? Zato što nam idolopoklonstvo ne pomaže ništa. Ne samo da ne pomaže, nego nas degradira. Ali ne degradira samo nas, nego i sve one koji su u suživotu sa nama. Pre svega, one male koji idu za nama i koji gledaju na nas. Uticaj naše religije je jako veliki na generacije koje dolaze. Negativne, iskrivljene, izopačene religije, u negativnom smislu, uticaj je strašan, ali takođe one prave religije, uticaj je veoma blagosloven. Zato nas ne čudi što je Bog ušao i imao inicijativu u životu Avrama, koji, na koga polažu pravo mnogi u svetu kao oca svoje religije, ušao je u njegov život, imao je dakle inicijativu i pozvao ga je da izađe, da napusti sredinu u kojoj su se obožavali idoli, da dođe ka Bogu, da učini zavet s njim, da ga sledi, jer jedino tako će biti na blagoslov. Pre svega svoje deci, koju treba da nauči ispravnom obožavanju Boga, ali i svim ljudima koji će se sresti sa njim. Bog nas poziva da vodimo računa o svojoj religiji, pre svega zbog onih koji idu posle nas. Avram je izabranik Boži, između ostalog, i zato što Bog kaže da je bio spreman i znao je da će biti spreman da ono što mu je Bog otkrio sebi, on prenese drugima. Mi imamo veliki uticaj jedni na druge. Zašto je to važno? Kao psiholog mogu to reći. Veoma je važno ako znamo da je prvi oblik učenja kojim deca spoznaju ovaj svet, učenje po modelu. I deca imitiraju nas roditelje. Oni gledaju i više se uče kroz ono što mi radimo, nego kroz ono što mi govorimo. I kao što vidimo ovde, dečak imitira svoga oca. Bog nas poziva da na ispravan način gledamo na njega, na ispravan način verujemo u njega i da se vratimo njemu. I između ostalog, da bi oni koji gledaju nas, u nama gledali Božje obličje, da bismo bili obnovljeni, da bismo bili na blagoslovu onima koji dolaze za nama. Ljubav u Svetom pismu je ključna misao. Bog je ljubav. A ljubav podrazumeva mnogo više od samih osjećanja, lepih osjećanja. Ljubav je načelo i ljubav nas poziva na odgovornost. Ona sama sa sobom nosi odgovornost. Ako volite nekoga, vi ste odgovorni pred Bogom za njega. Ako volite sebe, vi ste odgovorni za sebe pred Bogom. Ako volite Boga, vi ste odgovorni u životu. Mnogi ljudi odbacuju tu odgovornost i onda odlaze ka svojim idolima koji im pružaju samo psihološku utehu. Bog ne želi to. Bog želi da nas izbavi od idola. Druga zapovest u Dekalogu, jedna od 10, kaže: ne gradi sebi lika rezana, niti kakve slike od tvari koje su gore na nebu ili dole na zemlji, koje su u vodi, ispod zemlje, nemoj im se klanjati, niti im služiti, jer sam ja Gospod Bog tvoj, Bog revnitelj, koji na sinovima pohodi, kaže tekst, ili susreće, ili posećuje bezakonje otaca njihovih, do trećeg i do četvrtog kolena onih koji mrze na mene, a činim milost na hiljadama onih koji me ljube i čuvaju zapovesti moje. Šta mi vidimo i zašto sam naveo ovu zapovest u okviru predavanja o psihologiji idolopoklonstva? Vidimo da je ova zapovest, zapovest koja nas opominje, da ne gradimo sebi lika rezana, niti kakve slike. Bog nas opominje da ne pokušavamo da gradimo Boga po svome obličju. Zašto? Zato što taj Bog ne može biti veći od načela koja prožimaju našu dušu. Ne može biti veći od ideala koji grešno ljudsko srce samo po sebi ima. Taj Bog će biti greholik. I kad gledate u greh, vi se u to pretvarate i ne možete izbaviti svoje duše.
Ali koji je glavni argument zašto da ne gradimo lika reza na sebi? Pogledajte šta kaže Božja reč. Zato što oni koji idu za nama će videti to u nama, tu bezbožnost, tu grehovnu prirodu, nepreporođen duh i karakter. I to će biti direktno ono što će uticati na obrazovanje njihovih karaktera. Ono u što će oni gledati i u što će se pretvarati. Bog nam kaže, nemoj biti idolopoklonik zbog svoje dece, jer ćeš ih upropastiti. Oni će gledati u tebe grešnoga, nepreporođenoga i ništa drugo neće moći da urade. Ja ću biti svedok, posećivaću, pohodiću grehe otačke na sinovima. Šta Bog kaže? Ja ću biti svestan i svedok ću biti greha koji se iz generacije u generaciju valjaju i prenose. Nemoj zbog toga biti idolopoklonik. Vrati se k meni, ljubi moj zakon, nemoj bežati od njega. Jer tako ćeš učiniti, otvoriti vrata za blagoslovi budućim generacijama u svome porodičnom stablu. Nažalost, i ovako lepu zapovest, i ovako lepo načelo kome osnova ljubav, ljudi su uspeli da iskvare, da projektuju na nju grešni ljudski karakter. I znate kako mnogi ljudi ovo tumače? Kažu, Bog je takav da će kažnjavati grehe njihovih otaca na njihovim unucima, odnosno na unucima i sinovima. Zamislite kakav je to odvratan Bog, koji će da kazni unuka, koji nema udela u očevom grehu, zbog očevog greha. Razlog zašto su ljudi ovako protumačili je pre svega potreba za projekcijom svog grešnog bića na Boga, svojih motiva na Božje motive, ali takođe i nepoznavanje hebrejskog jezika i uopšte koncepta Boga u Bibliji. Na jednom drugom mestu Bog će reći, nemojte govoriti takve ogavne stvari o meni. Očevi jedoše kiselo grožđe, sa sinovima trnu zubi. Ja nisam takav, govori Gospod. Bog je sasvim drugačiji od nas, dragi moji, i kao takav je spasonosan za nas. Bog je potpuno različit od naših najboljih misli o njemu. To svedoči ovaj tekst u proroku Isaiji, koji je zapravo proročki tekst 600 godina i više pre Hrista napisan i koji je proroštvo o Hristovom dolasku u njegovoj žrtvi na krstu Golgote. Isaija kaže, to jest Bog preko Isaije, gle, sluga moj će biti srećan, podignuće se i uzvisiće se i proslaviće se. Kako se mnogi začudiše tebi što bijaše nagrđen u licu mimo svakog čoveka i u stasu mimo sinova čovečih, tako će opet zadiviti mnoge narode. Carevi će pred njim zatisnuti usta svoja, jer će videti nešto što nisu slušali. Kada pročitam ovaj tekst, ne mogu da se ne setim jedne od najmoćnijih misli koju sam pročitao van Biblije o ovoj temi. Izrekao ju je C.S. Lewis, hrišćanski pisac i, ja bih rekao, filozof i apologeta hrišćanske nauke. On je rekao da ima jasan i nepobitan dokaz da hrišćanstvo, ono biblijsko hrišćanstvo, ima poreklo u Bogu, a ne u čoveku. Da to nikako ne može biti ljudska religija. Zašto? C.S. Lewis kaže jednostavno zato što Isus Hristos je nešto što ne može poteći iz ljudskih misli. Njegovi zahtevi na gori blagoslova koje je izrekao, njegovi zakoni carstva Božije koje je izrekao na gori blaženstva, su potpuno strani ljudskoj prirodi. Ljudima je bliska neka formalistička religija, čak i fanatizam, ali potpuna duboka reforma, motiva, promena srca, zakona i načela i zapovesti koje se ne završavaju na površini kože ili na pojavnom, nego idu duboko u srce. To je nešto što nikada nije moglo da bude proizvod ljudske misli. Zato je Isus Hristos toliko drugačiji i njegova poruka toliko drugačija od svih drugih poruka. Možda ovde jedna misao se nadovezuje, a to je tekst koji je sam Gospod izrekao u proroku Isaiji u 45. poglavlju 22. stihu. Bog kaže svome narodu i meni i tebi danas, pogledajte u mene svi krajevi zemaljski i spašćete se jer sam ja Bog i nema drugog, kaže Gospod. Zašto je ovo važna misao i zašto se nadovezuje na prethodnu? Mi ne smemo da o Bogu razmišljamo na osnovu svoga srca, na osnovu svojih utisaka i emocija. Mi moramo o Bogu da razmišljamo na osnovu njegove otkrivene reči.
a da se pazimo pritom da u tu reč ne učitavamo svoje ideje o tome šta je to Bog hteo da kaže, već da primenjujući određena načela i principe hermeneutike i tumačenja teksta, mi zapravo razumemo šta je Bog hteo da kaže. Ako nam nešto nije jasno na jednom mestu, potražimo to na nekom drugom mestu. Nemojmo mi svoje misli učitavati, jer to je životno opasno za nas. Također bih želeo još jednu stvar pred sam kraj da kažem. Ako si možda ateista, a slušaš ovo predavanje, i možda na neki način imaš argumente koji ti pomažu da Boga držiš na odstojanju, možda ti u tome pomažu Freud, Karl Marx, Nietzsche ili Feuerbach i mnogi drugi. Ako si u tom stanju, želeo bih da ti postavim jedno pitanje. Ako imaš nešto protivno hrišćanima i ako imaš nešto protivno hrišćanstvu zbog hrišćana, šta misliš o Isusu Hristu? Šta imaš protiv njega? Šta želiš da njemu kažeš kao argument zašto se držiš po strani od njega? Ako ti hrišćani predstavljaju argument zašto stojiš daleko od hrišćanstva, pozivam te da pogledaš u Hrista, da pogledaš u njega. Zašto te to pozivam? Iz najbolje namere. Jer to će ti jedino pomoći da se spaseš, da se promeniš. Ne samo ateisti, nego i tebi koji veruješ i meni koji verujem. Pozivam te da pogledamo u Hrista i da ne bežimo od njega i da ga ne gradimo po svome obličju, nešto odbacujući od njega, nešto prihvatajući što nam je milo, već prihvatajući ga onako kakvim je i dozvoljavajući da nas promeni. Zato ne treba da nas čudi poziv u Svetom pismu apostola Jovana koji kaže nama iz ljubavi, kao apostol ljubavi, deco, čuvajte se idola, čuvajte se zbog Boga, zbog sebe i zbog svih onih sa kojima ćete doći u dodir. Jer religija kakvom je predstavlja Sveto pismo nije ništa drugo nego pokušaj Boži, stremljenje Božije da za nas učini ono što mi nikada ne bismo mogli. Suština, sama suština religije je da nas učini boljim ljudima, ljudima koji su nalik na Boga. Suština religije je da obnovi Božje obličje u nama. A kako Bog izgleda? Kako izgleda njegov lik? Možemo videti u životu, smrti, vaskrsenju i posredovanju našeg Gospoda Isusa Hrista. Bog je ljubav, ljubav koja zbog mene i tebe grešnoga ide do krsta, do stradanja, do sramote, da bi nas izbavila od naših idola, od naše potrebe za idolopoklonstvom i da bi nas promenila na naše dobro i dobro sveta u kome živimo. Beži od idola pravo u zagrlje Gospodu Isusu Hristu. To je moja molba, to je moja želja i molitva za mene i za svakog od vas koji ste slušali ovo.